Zdravo, ja sam Marina, urednica web sajta biljnaishrana.com. Danas vam predstavim jedan predivan dar prirode. Zmajsko voće. U ovoj prelepoj roze skulpturi krije se beličasto ili crvenkasto meso sa veoma sitnim semenkama i ukusom koji mene lično podsjeća na kivi. Takođe postoji i žuta vrsta ovog voća. Zbog svoje ukrasne spoljašnjosti, ovo neverovatno voće pitaja dobilo je ime zmajsko voće. Zmajsko voće ili pitaja je plod kaktusa koji raste u tropskim i suptropskim oblastima Azije, Centralne i Južne Amerike. Ovo voće zrelo je kada je blago mekano, kora je nejestiva, a kada se preseče na pola dobijate dve ukrasne činijice pune prelepog tačkastog pudinga. A da li ste vi nekada probali ovo izvanredno voće? Ako jeste, molim vas da ostavite pritiske u komentarima ispod ovog video snimka.